U mesecu kada se obeležava Međunarodni dan dečije knjige, gošća je autorka više od 40 naslova knjiga za decu i tinejdžere, koje su prevedene na kineski, vjetnamski, mongolski, turski i mnoge druge jezike, ali njeno primarno zanimanje je veterinar. I zbog toga smo priču krenuli upravo odavde. Izvolite. Je li pregled u toku? Jeste, dobar dan. Dobar dan. Dakle, ovo je stvarno iz domena kao sav normalan svet, kao svi normalni ljudi koji bi trebalo da vole životinje. Nikoleta Novak, baš mi je drago što ćete gledaoci upoznati na jedan potpuno drugačiji način. Kako koji neki me ovde sreću svaki dan, a neki me u drugačijim ambijentima sreću. Sad je u toku, je li, jedan pregled? Jeste. EKG? Da, radimo EKG kod ovog šteneta. Ono je skoro usvojeno, pronađeno je na ulici i moja koleginica Teodora ga je usvojila. Sad proveravamo da li je kompletno zdravo, tako da deo kardiološkog pregleda je EKG koji je kao i kod nas se radi. Evo ima priključene elektrodice, Hulk je ovo i on je jedan jako dobar momak. A evo ja sad kad sam najavljivala gošću, ja sam govorila spisateljica, približno 40 naslova, što slikovnica, što romana, uglavnom namenjeno mlađoj publici, ima ponečeg i za tinejdžere, a zapravo razgovor sa spisateljicom pravimo u veterinarskoj ordinaciji. Pa jeste, ali mene je i veterina dovela da pišem, jer prva stvar koju sam i objavila i pisala je priručnik o kućnim ljubimcima. Ali evo, Hulkova životna priča je, ima happy end, jel? Da, da ga. Mogao je da završi na nekoj ulici. Nadam se da je i srce dobro i sve to što radite. Jeste. Ali, sa druge strane, ima mnogo priča koje ti srećeš svakog dana. Znači, jedna od omiljenih priča koje sam imala priliku da čujem je priča o Snagatoru i Veverici. Jeste, to je jedan moj klijent koji je pronašao vevericu. Sad, u stvari, zvao me drugi čovek za njega, kao da li bi primila vevericu, ja nisam baš ekspert za divlje životinje, ali kažem, ajde da pogledam, pošto je bilo nešto na koži u pitanju i došao je čovek, kakav nikad ne biste očekivali u životu, da pokaže brigu o drugom živom biću, a kamoli o veverici. To je jedan ogroman čovek, nabildan. Sad, imamo, jeli, svi predrasude o izgledu. Dobro. I on tako opasnog izgleda, namršten, dolazi, kaže, ja sam doneo moju vevericu. I ja kažem, dobro, ima neku promenu na koži, ali prvo moram da vam je pustim po ambulanti i on je pusti, jer ona mora da se istrči 10 minuta da bi mogli bilo šta da rade. I on pušta vevericu, veverica trči, trči, penje se po nama, po njemu. Posle 10 minuta se smiri. Ja je pregledam, imala je stvarno neki problem na koži koji smo mogli da rešimo. I ja kažem, pa dobro, šta će posle biti s vevericom? On onako, jako tužnim glasom, pa morat ću da je pustim, to je najbolje za nju. Ja nju volim i bit će mi teško, ali kao, baš zato moram da je pustim. Tako da, tako jedna lepa životna poruka. Baš zato što je volim, želim joj sve dobro i hoću da ona živi nazad u prirodi. On je pronašao, dve su male, bile ispale iz gnezda veverice. On je probao da ih vrati. Međutim, posle 15 minuta se vratio, opet su bile van gnezda i on tamo da iz uzme obe, protrči mačka i jednu zgrabi i odnese. I on je shvatio da neće moći da preživi ta druga. Uzeo je kući, to uopšte nije lako podići bebu veverica. U kućnim uslovima da, držati bebu da, veverica. Da, ovaj, on joj je hranio na cuclu, to je trajalo, to je stvarno velika, velika obaveza. Ali je podigao. I eto, jako je bio zabrinut šta je to s njom na koži, da nije tumor. Na sreću, to je bio ubodni apces, on je sav srećan. On rekao, dobro, sad ćemo ovo da je oporavimo i vraćam je u Zvezdarsku šumu. Ali zamisli kakve su naše predrasude prema tome kako izgledaju ljudi. Znači, da kad vidimo nekog ko je tetoviran i mišićav, ne mislimo da će plakati dok se bude rastajao sa vevericom, a to se događalo u ovoj ordinaciji. Kako ne? Je li teško biti u ovo turobno vreme u kome živimo stalno optimističan i pozitivan? Pa ne znam, mislim da svi mi, pa na kraju ti, Tanja, ko donosi pozitivnu energiju, ko ljude na pozitivan način inspiriše, donosi to svetlo. I sva ta mala svetla mogu da daju veće i jače svetlo. Na nama je da se menjamo na pozitivno. Ako svi stalno smo mračni, neraspoloženi, turobni,
vučemo takvu energiju oko sebe i činimo i druge ljude mračnim. Ja pokušavam da budem to svetlo, nisam uvek, ali dajem sve od sebe da pozitivno inspirišem ljude, da kada imaju kućne ljubimce, da im pomognem, da im se nađem, da ih smirim, jer svi ovde dolaze sa razno raznim brigama i strahovima. A kad radim s decom, kad pišem, da im prenesem lepe poruke. Moja ideja je da poruke budu lepe i pozitivne. Jeste, život je težak, ima mnogo teških priča, ali daj da unesemo i tu pozitivu. E sad, ta divna reč udomljavanje je, hvala Bogu, postala nekako moderna. Evo vidi se kako Hulk fantastično udomljen i koliko se dobro osjeća na ramenu svoje nove vlasnice. Da. Jel mi sad smetamo dok ti radiš te EKG? Sad će se ljudi verovatno zaprepastiti kad čuju da postoji kardiolog za pse. Ne, završili smo EKG pregled, on je gotov, tako da Hulk samo prisustvuje našem... Hulk je znači dobro. Hulk je EKG sjajan. Da, radi se kardiologija i za pse kao što se radi i za ljude, jer oni mogu da imaju isto oboljenja kao i ljudi. Ne radi se toliko intervencija kao kod ljudi, ali bolesti su vrlo slične, pa i lekovi. A stvarno, a iza tvoje struke stoji jedno dugo i ozbiljno školovanje, između ostalog i specijalizacija na najprestižnijem od svih fakulteta, kojih se uvek pominja ono u top 5 u svetu. Jel? Kako je došlo do toga da odeš u Englesku na... Pa to je duža priča. Ja sam u Engleskoj zapravo postala član njihovog kraljevskog koleđa. To je, na taj način vam prepoznaju diplomu i možete da radite tamo kao veterinar. Dobro. To je zapravo nostrifikacija diplome. Ali da bi to moglo da se postigne, provela sam godinu dana na fakultetu veterinarskom u Cambridgeu. Dobro. I tamo sam videla šta i kako može da izgleda veterina i poželjela da mnogo toga i ovde koristim u svakodnevnom radu, da naučim mnogo toga. Kad vidite još više koliko ne znate, što se širi onaj krug znanja, tim se širi i krug neznanja. Te eto, tada u to doba nije bilo ljudi u Srbiji koji su se bavili ozbiljnije kardiologijom i rešila sam zapravo na nagovor svih u klinici da ja radim kardiologiju jer je treba puno učenja. Ja sam po prirodi. Od tih štreberki. Od tih štreberki. Dobro. Tako da trebalo je neko da radi kardiologiju, niko drugi nije hteo, ja nisam bila u startu oduševljena. Dobro. Jer prethodno ja sam ovde završila specijalizaciju iz hirurgije. Jer hirurgija je super, jer nešto rešite operacijom. Operišete psa i vi ste trenutno rešili problem. A kardiologija, većina pacijenata su vam pacijenti stalno. Dolaze na kontrole, ne izlečite ih, nego ih održavate u životu. Te, eto, više mi se sviđalo da mogu trenutno da pomognem. Ali onda sam i zavolila kardiologiju, kako sam je naučila, tako sam počela da je sve više i više volim. I onda se šalim da sam doktorka za srce u svakom smislu, i za životinje i za ljude. A životni put nije mogao u stvari da ide u drugom pravcu, jer jedna devojčica koja odrasta na Lionu, u vreme kad nije baš popularno imati kućne ljubimce i nije ih bilo ovoliko kao sada, pa tvoj tata baš nije bio ni presrećan što je morao da objašnjava komšijama zašto imate stalno psa? Ne, nikako. Da. On je pričao, ćerko, pa ti misliš veterina, to su to kuce, mace, to su krave, to su svinje, valjaćeš se u blatu, nećeš nikad biti lepo obučena, jesi ti normalna, to nije za žensko. Što je činjenica, veterina može da bude jako s te strane prljav posao. Ja ne bih imala problem da to radim, jer ja volim sve životinje. Nije meni problem raditi sa svinjama i kravama, nego je ta druga strana priče veterine kada se rade velike životinje, taj ekonomski moment. Aha. Vi tu ste do jednog momenta doktor, posle toga se gleda da li se to isplati i te životinje, mnogi žive u lošim uslovima, to je tužno. Eto, ja ne bi mogla da radim taj posao sa emotivne strane. Eto, tata moji su svi u porodici građevinci, oni su računali da ću ja da budem građevinski inženjer. Međutim, kad sam ja u gimnaziji bila na matematičkom smeru, shvatila sam da to nema šanse da bude moj životni poziv. I onda sam im rekla, nema šanse, ja neću biti građevinski inženjer. Moj tata je rekao, pa ti ćeš da budeš psihijatar. Na kraju je video ljude, vlasnike kućnih ljubimaca, što donekle jeste bio u pravu, ali to meni ne smeta, ja volim svoj posao i
i da radim i sa ljudima i sa životinjama. Lokalna anegdota koja kruži o tome koliko studentkinje veterine zapravo vole svoj posao, kažu da kad upoznaju nekog momka i kad ga opisuju, kažu im divne oči, lepe kao krava. Je li to istina? To jeste. Moja prijateljica, dobro, s fakulteta, Neda, ona imala taj opis. Najlepše su oči kao krave kada ima mladić, tako da da. Krave imaju divne oči. Kroz ovu ordinaciju su prošle mnoge male životinje koje sad žive nekim srećnim životom udomljene. Koliko puta si pomislila, evo još jedan pas ili još jedna mačka koju ću odneti kući? Joj, trudimo se svi da to ne radimo, a ima, svi imamo nekog usvojenog u klinici. Probamo onda da ih udomimo, vežemo se naravno. Pogotovo kada su nezbrinuti, kada nemaju vlasnike. Završe neki, eto, završe kod nas kod kuće. Imali smo skoro i dva mačeta koje smo mi odgajali na cucu. Srećom, oba su našla dom, jer ne možemo sve usvojiti. Ima potpuno fantastičnih priča. Recimo, znam da nas u ovom trenutku gleda jedna gledateljka u Holandiji, koja je dovela jednog psa koji je bio u rupi, na kojem su već bile muve na tim delovima krvi koja se sasušila. A pošto je dovedena Svetog Vasilija, tvoja ideja je bila da se on zove Vasa. I sada Vasa Dasa živi kao veliki šerif u Eindhovenu, ima svoju baštu i živi život kakav niko ne bi predvideo da će mu se dogoditi. Jel te to inspiriše za knjige koje pišeš? Pa kako ne, inspiriše i životno, ali to vam je ona poslovica, baci me, rodi me majko srećnog pa me baci u rupu ili u đubre, tako da Vasa je jedan izuzetno srećan pas. Te srećne priče su najlepše, nego je problem sa svima nama kada se malo vežemo, imamo nekad neka loša iskustva i onda čak više pamtimo neke probleme. To je generalno problem s nama ljudima. Ali ove srećne priče, eto, to je ono što pokušavam da prenesem deci. Da lepe priče, priče sa srećnim krajem, priče o ako se trudimo da ćemo uspeti, da ćemo ostvariti sve svoje snove. Ja im dajem svoj ličan primjer u tome. Ja sam uvek sanjala da budem veterinar. Stvarno, od malih nogu kad sam saznala da postoje veterina kao profesija, sam rekla to ili ništa. E sad, bilo je tih obstrukcija, jeli roditeljskih, porodice, prijatelja, kao ne. Ali nekako ja sam taj svoj san ostvarila. Sanjala sam isto da ću da pišem. Ali sam mislila životno, izabrala sam, bit ću veterinar, ne mogu jedno i drugo. A onda su se meni vrata otvarala da sad radim i tu drugu stvar. Takođe, od malih nogu konji su mi bile opsesija. Obsesija. Ali tek moji su smatrali, ma kakvi konji, to je opasno, neka raga da te šutne i slično. Pominjali su prohujelo s vihorom i slično. I te priče. E onda životnim okolnostima sad i konje imam. Tako da ja sam primjer da se snovi ostvaruju. Ako imaš trpljenja i ako dovoljno dugo radiš na njima. Još šta bismo da imamo tako više optimizma oko sebe kao što seš. Kod konja ćemo da stanemo zato što nam je to sledeće mesto. Sad ti se zvanično završava radno vreme. Hulk ima dobro i zdravo srce. Da. I to je odlično. A mi idemo i ta priča o tome kako si postala vlasnica konja je jedna od najlepših priča o udomljavanju, pa nije ni čudo što širiš to veselje oko sebe kad pristaješ na to da i budeš vlasnica konja. Mislim, lako je usvojiti psa. Usvojite vi dva konja. Nije lako ni usvojiti psa, ali konji jesu posebna priča. Ali kad bismo pravili statistiku po tome ko su ljudi koji dolaze ovde i dovode svoje kućne ljubimce, prema tome kakav smo narod, jesmo empatični? Jesmo. Nismo mi tako loši, kao što nekad sebe vidimo i kao što umemo da se predstavljamo. Kada gledam, dobro, možda je to i kako... Ja srećem ljude koji vole životinje. Meni dolaze ljudi... Ja se sad stvarno iznenadim kada sretnem nekog da ne voli. Da kažem, mrzim životinje. Ja to ne viđam. Tako da moja slika je da naši ljudi vole životinje. Zapravo, deliš ljude na one koje vole životinje i one koje ne vole? Pa nije da delim, nego se prosto iznenadim kada neko kaže mrzim životinje. Ja to stvarno... To je neki drugi svemir za mene.
Ali zbog izbora mog posla te ljude zapravo ne nesrećim. Te imam sliku da ljudi vole životinje u Srbiji. Ali istina, kad nekog sretneš na ulici pa ti priđe, ti nemaš pojma ko je, sem kad ne kaže kako naravno, mu se zove... Naravno, mora poljubimce, sve ih zovemo poljubimcima. Dobro. I tako je svojevremeno došao vodoinstalater koji dolazi ovde kao klijent. Ja mama mi kažem, doći će Zipi. I moja mama, gospodine Zipi, hoćete kafu? A on posle kaže, znate gospođo, ja sam Mića, Zipi je moj pas, ali nema veze, ja Zipi je volim, tako da, da, eto, to, pamtim ljude po ljubimcima, da. Ja sam onda Nalina, Dejzina i Belina, a ako se setiš da sam Tanja, o tome nastavak na hipodromu. Teca, čao! Ćao! Čuli smo da ćeš danas da nam budeš glavna ispomoć ovde. Koji je čiji konj? Kako ste se podelile? Pa Lancelot je moj, a Lenka je mamina. Jel te slušaju? Slušaju, pa moraju. A jel te sluša Nikolet? Pa onako. E, to moram da pitam, zato što mi zapravo kad smo predstavljali Nikoletu sad u ambulanti, pričali smo o tome... pisac za decu, ali i za tinejdžere, a nekako se sve događalo u vreme kad ste ti i Inda, tvoja sestra, odrastale. I kako ste vi rasle, tako je rasla i ciljna grupa koje su namenjene knjige, jel? Pošto smo sad stigli do tih priča da ona zapravo kroz te knjige razume svu decu različitih kategorija i uzrasta, kako razume tebe? Pa razume me, ima malo momente gde moram ja da joj objašnjavam zašto se nešto desilo, da. Ali ovako stvarno se trudi da me razume. Ali činjenica da su i Tesa i Inda, moje ćerke, meni uvek recenzenti. Aha. Svaki put čitaju moje knjige i daju mi savete i oko jezika i oko stvarno toga šta je njima zanimljivo ili nije, ili recimo reči, da li koristim, koje su njima bliske, da li to sve mogu da shvate i deca tog uzrasta kojima je knjiga namenjena. Tako da uvek čitaju sve moje Znači, knjige. Žargon ubacuju Tesa i Inda. Pa pomažu mi, da, ili čak i bilo, imali smo smešnu situaciju, smijeli su se i u pčelici zato što su napisali, ja napadaše me totalno, traže još jabuka. Napisali, bilo je kao konverzacija porukama. I sad, ja sam recimo u konverzaciji toj među decom napisala okej. Okay. Njih gde su rekli, kako da napišeš okej, okay? Pa to piše neko ko je ljut. Kažem, kako piše neko ko je ljut okej? Okay? Ne staviš ili smile ili oki, ali okej, okay, to je ono ne, kao... Ne, ok. Da, ok, ok, da, da. Prošla sam kroz istu grnju, moram da kažem, za ok, da. Eto, nismo dovoljno moderni, Tanja. A kad ti dobiješ od tvoje dece kako rastu i bivaju recenzenti tvojih knjiga, da ih nešto smara ili da bi nešto menjale? Pa kako ne, daj mi, ali jako su korisne sugestije, posebno te negativne. Ja dajem i deci uzrasta kojima je knjiga namenjena, dajem da pročitaju ciljne grupi i baš volim kad mi daju sugestije. I kad im se nešto možda nije ubedljivo ili nije dovoljno zanimljivo, jer tako se ispravlja. Tako ja rastem kao pisac uz dobronamerne kritike. A deca to umeju na najbolji mogući način. Najboljom knjigom sajma proglašena je knjiga Poziv, koja je zapravo nekako namenjena tinejdžerima. Ima svega pomalo, pa ima i ljubavi. Jel? Tesa, jel si čitala sve Nikoletine knjige? Sve sam pročitala. Dobro, imaš favorita? Pa ona gde sam ja, Tesa mala balerina. A to, dobro, dobro, to je u redu. Ali znam da su klinici super reagovali na taj poziv i na to valjda osjećanje da ih neko razume i u takvim situacijama. Pa ja pokušavam da se uživim u taj uzrast na kraju, mi smo svi to prolazili, da približim stilom pisanja i temama da se približim njima, ali da bi im onda prenela neke druge važne poruke. Da bi im upakovala u formu koja je njima prihvatljiva
životne lekcije koje želim da im dam, a koje smo malo i pričali u ambulanti. Jeste, vremena su teška, jeste, ima puno loših ljudi, ali daj da mi budemo dobri, daj da pružimo najbolje što možemo. Eto, to negde su, u svim mojim knjigama se to provlači kao poruka. Meni je najkomičnija situacija koju sam jednom prilikom videla. Ti, na primjer, na nekim pesničkim susretanjima ideš sa kolegama, a među kolegama su Ršum, Stanišić, svi onako toliko stariji od tebe da mogu roditelji da ti budu. Pa dobro, nisam ja toliko mlada uopšte. Dobro. I to mi je smiješno kad mi stvarno me najave kao mlađeg pisca. Jer zna, dobro znamo da to nismo. Ali polako se druge generacije pisaca za decu pojavljuju, oformljuje se i drugačija čitalačka publika, tako da eto, menja se malo tu situaciju, ali naravno ove dojene deca najviše vole. Njima je atrakcija da sretnu pisce koje znaju iz čitanki. Iz čitanki. Do čitanki još nisi stigla, ali bit će kako stvari stoje. Ja, u odrastanju Tese i Inde, njene sestre koja je na studijama, pa nije danas ovde sa nama, si imala različite dogodovštine. Jesu se ta iskustva sa tvojim ćerkama prelivala u ono što pišeš? Naravno. Dobra. Njihove dileme i brige i sumnje i na neki način da im dam samopouzdanje kroz knjige. Uvijek pišemo za nekako, ne mogu kažem za poznatog čitaoca, ali za nekog našeg imaginarnog čitaoca koji su dobrim delom one meni. Te eto, pisala sam i za njih. Dakle, stvarno si ga naučila da se plezi? Pa... Da. U vreme kad su stasavale generacije koje su mnogo starije od Teste i od Inde, bile su nekako drugačije poređene stvari, vrednosti, ono što gledaju na televiziji, ono što im je dostupno na društvenim mrežama. Verovatno je teško kad imaš dve devojčice koje odrastaju u vreme realitija, muzike koja nije kompatibilna ono što si ti slušala i što voliš. To je tačno, posebno u slučaju Tese. Muzički ukusi nam se vrlo razlikuju. Ali negde, ne mogu da kažem da je podržavam u muzičkom ukusu, ali nije ni da je zabranjujem. Jer mora i ona da stvori svoj muzički ukus. Pa na kraju krajeva i naši muzički ukusi su se jako razlikovali od ukusa naših roditelja. To moram da priznam. Ja sam voljela da slušam tipa punk rock. Mojima je to bilo nezamisliva muzika. To nisu smatrali muzikom. A ono što oni slušaju sad ja ne smatram muzikom, ali očigledno je to deo procesa odrastanja i pronalaženja sebe u svetu, kao što i sa knjigama. U redu je čitati neke knjige koje nisu po kritikama najbolje na svetu ili koje i muziku slušati iz različitih žanrova da bi oformio svoj ukus, da bi tvoj stav stvorio, pročitaš i loše da bi znao šta je dobro, čuješ lošu muziku da bi sutra prepoznao dobro. Tako da ih puštam ja tu poprilično da one se pronalaze. Pa, dakle, oni su se sad već uznemirili, ja mislim da je vreme za šetnje. Da, vreme za šetnje, definitivno. Čekaju da, nestrpljivo da idu da pasu malo travu po hipodromu. Ali je divna ta priča kako su u stvari dospeli u vaše živote. Ajde to pričamo na nekom slobodnom mestu gdje ih puštamo. Važi, evo sad ćemo da ih izvedemo da idu, da se šetaju. Da su ti se želje ispunile, ali ovo nije onaj uobičajeni način. Ovo je jedna nežna priča o prijateljstvu i tužna zato što su konji zapravo nasledstvo koje si dobila. Jeste. Konji su došli meni u život kad im se nisam nadala i sa tužnim povodom jer su pripadali moji dobri prijateljici, koleginici, Olgici Ivanović i oni su njoj bili ljubimci, veliki ljubimci, kao što su sada i nama zapravo. I ona ih nije držala zbog bilo kakve koristi. Niti su se oni takmičili, niti su oni trkački konji, nego, eto, kao što imamo kućne ljubimce, tako je ona imala Lenku i Lancelota. I pošto je, nažalost, znala da je
bolesna ozbiljno i da neće preživeti. Bilo je jako bitno da ti konji nastave da žive svoj život kakav do tada. Nije mogla da zamisli da se njima nešto loše desi, jer nažalost konji završavaju u klanicama. Pogotovo recimo Lenka, ona je star konj. Nije više ni za kakvu upotrebu. I onda, dok je bila potpuno još zdrava i svesna, smo se dogovorile da ja preuzmem brigu o njima kada ona ode. Kako izgledaju ti razgovori kad te neko ko ti je prijatelj i koleginica i dobro se znate i razumete se po ljubavi prema životinjama, pozove da ti kaže tako neku stvar? To je mnogo teško. Mnogo je teško emotivno prolaziti sa bilo kojom osobom koja u toj situaciji još je medicinski obrazovana, vrlo svesna šta je se dešava. Ali baš zato što je bila svesna, ona je htela najbolje za svoje ljubimce. I tu je razumem tu ljubav. Neki ljudi ne mogu da razumeju toliko ljubav prema životinjama, bilo da su psi, mačke ili konji, ali ja, pošto radim sa životinjama, imam svoje ljubimce, potpuno mi je bila jasna Olgičina želja i namera. I ja u startu, pa nisam bila toliko spremna za to. Ja sam imala jednu dozu zadrške, jer kako god da sam veterinar, o konjima nisam znala puno. Znala sam ono što se uči na fakultetu, ali to je malo i nedovoljno, da biste se bavili konjima. I, međutim, tu su se našle još dve sada meni prijateljice, tada Olgičine prijateljice, Lucija i Mina, koje su pristali da mi pomažu oko konja. Jer ja, kažem, nisam znala i ne bi umela sve ovo što treba s njima. Sad vremenom sam naučila, jer Olgica je preminula pre skoro 6 godina. Sada dosta toga znam, ali opet bez pomoći njih dve se ne bi usudila na ovaj korak, jer konji su divni, ali su konji i velika obaveza i treba mnogo znati o njima. Te nadam se to da ako može Olgica da nas vidi, da bi bila srećna da oni žive taj život kakav je ona njima namenila. Eto, Lenka nam je penzionerka, sad će napuniti u aprilu 21 godinu, ima davno povredu noge i ne ješe se. Mi je samo šetamo i uživa. Živi svoj konjski život na najlepši mogući način. Ali deo tog testamenta je i Eni koja trčka sa nama danas ceo dan. Jeste Eni i Maca Lajfi. Maca Lajfi živi kod nas u kući, kasnije ćete sresti. Olgica imala još jednu macu, ali je maca bila stara i bilo je problem da uđe u taj veliki kolektiv, tako da Olgičin je moja zajednička prijateljica Ivana i uzela tu macu i to je mnogo tužna priča s tačke da se Ivana toliko vezala za macu, a maca je imala već 15 godina. I onda je vrlo brzo sledio taj rastanak koji je svima bio jako, jako težak. I Ivani, i njenoj mami, i sestri, i meni. Ali eto, maca je onda preživala kao jedinica, okružena silnom ljubavlju te još 2 godine koliko je živela. Ali je sa jedne strane ta velika ljubav ljudi koji imaju životinje i koje vole, a sa druge strane ono čemu svedočimo stalno. I u novinama i u medijima ljudi koji svakakva strašna čuda rade životinjama. Kako se uopšte stvori ta vrsta patologije? Kako i među ljudima, ako otvorimo novine i crne hronike, bolje da ih odmah zatvorimo, ne treba ih ni otvarati. Tako da je to odraz nekih loših stvari u nama ljudima, jer životinje nikada ne rade ovo što ljudi rade. Životinja jede svoj plen, da, mačka će ubiti miša, malo će se... To nije prava igra, ono što kažu mačka se igra, nije to sadistička igra, to je njen trening lova, ali ovo što ljudi rade jedni drugima, i ljudi što rade životinjama, to je odraz bolesti ljudi, čovečanstva. Ali situacija u kojoj neko zlostavlja životinju na taj način zapravo govori samo o tome da može to da radi nemoćnoj osobi, da je malo jači, radio bi to i nekom drugom ljudskom bitu. Pa kako ne, kako ne. Zato od starta je jako bitno i s decom raditi, da se deca uče odnosu prema životinjama, ne samo kućnim ljubimcima, prema svim životinjama. Ja sam čak u ovoj knjizi Super hero iz komšiluka htela da deca stimulišem da vole insekte. Moramo da volimo ovu našu prirodu, zemlju, od nje zavisimo. I od, eto ono što pokušavam da prenesem poruku svima od malih nogu, jer ja radim s decom, decu pokušavam da naučim tome, da im prenesem ljubav
koliko je to moguće. Nažalost, mnoga deca rastu u teškim okolnostima, u nesrećnim porodicama i onda se ta patologija razna razvija. Jer čitala sam neke knjige iz psihologije i kažu da te baš nasilnička ponašanja, te sve strašne stvari, da ta deca su sigurno prošla neko zlo u porodici. E sad, ja mogu da radim s decom, ali porodica more se obratiti na odgovarajući način da se postave problemi. Neke istraživanja kažu da su deca bolji đaci kad rastu uz kućne ljubimce, da manja su iskušenja da se odaju drogama, alkoholu, da imaju to osjećanje odgovornosti prema nekom živom biću od malena. Šta još kažu istraživanja? Pa da, i to da se razvija sa osjećanje. Ti moraš da vodiš računa nekom da li je neko žedan, gladan, da li treba da ga izvedeš napolje. Kažu da su i deci, kućni ljubimci, nemi sagovornici. Kada se naljuti na mamu, kad je bila mala, moja ćerka zagrli psa i onda kaže i mama me naljutila i zato, i zato, i zato, ili obraćala, pričala je s njim kao sa prijateljima, ali to rade i druga deca, ne samo moja ćerka. A s druge strane, vrlo bitan je zdravstveni aspekt. Kažu da deca koje rastu, to su studije pokazale, da deca koje rastu s kućnim ljubimcem manje su sklona autoimunim bolestima, astmi, svim vrstama alergija, tako da i sa te strane je dobro imati kućnog ljubimca, posebno za decu s posebnim potrebama. Velika je stvar, pokazalo se, to znamo svi kod autistične dece, pas. Onda ovde na hipodromu možete da vidite, postoji terapeutsko jahanje, hipoterapija. Deca sa različitim posebnim potrebama dolaze i da se druže s konjima i da jašu uz pomoć terapeuta i to je vrlo lekovito. E sad, kad bi te čovek vratio u ono vreme kad si samo priželjkivala da imaš konje i danas kad imaš dva nasleđena konja, je li to velika obaveza? Kako ne? Kako ne? U skladu sa svojom veličinom takva je i obaveza oko njih. Ali eto, čitav mi, mogu da kažem, mali tim pomaže. Tu nam je i Željko. Željko je konjušar, on ih svaki dan 3 puta dnevno hrani iz đubrava. Znači, Emina, Lucija rade s njima, Tesa i ja kad stignemo, eto, oko 2 konja, puno ljudi je uključeno da bi oni živjeli taj srećan i zadovoljan život. Znači, ispunilo si ono što si obećala tvojoj prijateljici Olgici. Eto, trudim se i dalje ispunjavam. Svaki dan se trudimo svi zajedno da uspomenu na nju održimo i da taj zavet, da kažem, ispoštujemo. Obećanje koje sam i dala. Kakva lepa priča o prijateljstvu. Tužno. Meni je žao zato što onako, uvijek sam razmišljala da kako oni žive. Oni žive srećno. Njima i Jeni razmišljali smo kako će nas ona prihvatiti. Sve se to nekako, sve našlo svoje mesto, ali nje nema. Olgice nema da uživa u konju Lancelotu koga je toliko želela u njima u ovom lepom danu. Tako da eto, to je meni uvijek tužno kad se setim. I žao mi je zapravo taj povod koje je mene spojio s konjima. Mi smo sada videli segment emisije koji se zove Nikoleta Novak kao pravi i odani prijatelj. A sad idemo kod tebe na kafu u okruženju puno knjiga da pričamo o knjigama ili o tome kako svega ovog ne bi bilo da si pristala na veliku karijeru u Engleskoj posle prestižne škole. Kad se smiri dan, onda se to događa ovde. Ono, kuća na Zvezdari, evo s pogledom na zabeharelo drveće, i onda se valjda pišu knjige. Pa kako kada? Knjige se pišu stvarno love mirne momente. Nije uvek ovako mirno u moj kući kada su tu devojke, njihovo društvo. Stalno nam je neki promet kroz kuću, što bi rekao moj komšija. Ali tražim, lovim te mirne momente, bilo da su one u tišini u kući ili su nekada u pauzi i na poslu ili od nekih aktivnosti kada su mi deca bila mala, kad ih vodim na balet, plivanje, onda u pauzama dok ih čekam, pišem. Tako da svaki moment se hvata. Ja bih rekla vrlo vredna žena. Hvala. Organizovana žena, ja bih rekla. Organizovana žena. Sa tom vrstom organizacije o kojoj pričaš
Jer sa tim mogućnostima koje si imala u Engleskoj, mogla si sada da živiš negde u inostranstvu sa diplomom, odnosno nostrifikacijom Cambridge-a, mogla si da radiš kao veterinar i da tih glamuroznih 90-ih, sad kad mi kažu vesele 90-te, ne mogu da verujem, tih neveselih 90-ih, kad su svi odlazili iz zemlje, ti si se vratila. Pa jeste, to je životna odluka bila. Mogućnosti su bile stvarno sjajne. Engleska je Disneyland za veterinu. Ko voli veterinu, ko želi time da se bavi, uslovi su fenomenalni. Ali šta izabrati? Porodicu koja je ovde ili tamo krenuti od nule. Stekli smo tamo sjajne prijatelje i sve to lepo s jedne strane, ali nekako moj deda nije poticao odavde, on je bio Rus i došao je ovde, ali stalno pričao treba da umreš tamo gde si se rodio. Imao je neku nostalgiju. Ja to mogu da prepoznam i razumem kada sam živjela tamo. Iako nemam loše iskustvo, koliko svi nekako kritikuju Britance, ja sam imala jako lepo iskustvo sa Britancima. Bili su vrlo od pomoći. Osjećala sam se dobrodošlo. Ipak je ovo moje. Sa svim manama i svim prednostima, to je moje. Tu su moji roditelji, porodica i tu se ja osjećam svoj na svome. Kad krenem bulevarom, meni ćerka kaže, ako ne sretneš bar 10 ljudi koje znaš, ništa nisi uradila. Tačno, ali ja to volim. Ima ljudi koji su drugačiji, koji vole mnogo veću privatnost, ali ja generalno, kako volim životinje, volim i ljude. I volim tu interakciju, kontakte i ne kajem se. Jedno je materijalno, opet i to. Čovek ne može da živi u dve kuće, ne može da nosi 5 pari cipela odjednom. Ono što meni treba, ja imam sasvim dobro ovde. Koliko se puta dogodilo da te sretnu neke mame tu u kraju kad šetaš i da kažu opet sam uspavljivala deco čitajući im slikovnice koje ste napisali? To se dešava možda manje kad ih srećem, puno mi ljudi piše i to me uvek dirne. Ili mi šalju fotografije dece kako čitaju moje knjige ili kada su za školske radove koristili kao inspiraciju ili su nešto napisali inspirisani mojim knjigama, tako da je to taj kontakt sa decom, to je nezamenljivo. Ono što je izvesno je da tvoje knjige, sem što komuniciraju s klincima ovde, one komuniciraju i sa klincima na nekim neverovatnim mestima, sudeći po jezicima na koje su prevedene. Koji su sve jezici na kojima mogu da se nađu tvoje knjige? Od kineskog, preko mongolskog, do vijetnamskog, onda ruski, bugarski, rumunski, dobro, u regionu ima ih u Hrvatskoj, Makedoniji, Turska. Da, ali to mi je zanimljivo što sam ti ispričala ovako u razgovoru što sam dobijala pisma od deci iz Vijetnama, pošto su mete puberteta izašle u Vijetnamu. Iste su problemi, dileme tinejdžera u Vijetnamu kao i kod nas. I to mi pokazuje koliko je svet mali, koliko smo mi ljudi slični. Svuda nas muče isti problemi, želje, strahovi. Mnogo smo više slični no što se razlikujemo. Razlikujemo se fizički i to do nekla. Ako bi nas neko sa strane gledao, koliko bi video razlika među nama? Vrlo malo. Tako da, eto, to mi je vrlo... Čekaj, šta napišu mali Vijetnamci ili mali Turci ili... Da. Kako... Eto, ta pitanja oko knjiga mete puberteta i sad tu ima, stavila sam mail na koji mogu da postave pitanja. Devojčica iz Vijetnama kaže, Mašo, svidjela mi se tvoja knjiga, ili sad ne sjećam se kako se lik zove prevedeno, ali eto, muči me problem, posvađala sam se sa drugaricom i sada ona se druži sa drugim drugaricama i neće više sa mnom. To je konkretno pitanje, kao šta sad ja da radim? To je pitanje koje bi ti postavila bilo koja od tvojih čerki u tom uzrastu. Da, ili njenih drugarice, ili sveč. A dečaci su, koju video igricu igraš, hoćemo li se naći na ovom YouTube kanalu, ajde da zajedno snimamo video spot i tako. Ali zamisli kako svet nema granica, da neka mala, da neka tinejdžerka u Vijetnamu pita nekog ne znajući da je za toga Nikoleta Novak, koja je baš istrčala iz veterinarske ordinacije, otrčala da obiđe svoje konje i vratila se ovdje da sedne da nastavi da priča. Fascinantno. Svet je zaista mali, mi smo bliski. Mi kao ljudska bića smo bliski. Samo da to shvatimo i da se osjećamo jedni prema drugima. Jel ti sad sve potaman? Jel tačno život išao onako kako si želela? Pa jeste. Zapravo jeste. Sve, ono što sam i rekla, ja sam sve svoje želje ispunila u tom profesionalnom smislu, pa i u ličnom.
smislu i nekajem se, uvek bih ponovo bila veterinar. Kako god sad znam šta sve taj posao nosi, ne bih promenila zanimanje. Ja sam se u tome pronašla. Moj karakter je takav da ja želim da mogu da pružim pomoć. Mene frustrira ako ne mogu da pomognem nekome. Ja verujem u dobro. Verujem u dobro u ljudima i verujem da svako, pa i najgori kriminalac u sebi, ima to zrno dobra, ali treba dopreti do njega. Ne znam jesi čula kako te sve za ovu. Kažu, ona je beogradska Pipi Duga Čarapa, ima i svoje konje. A ovaj, drugi su rekli, ona je doktorka Dolittle iz Beograda. Je li ti prijeju ti nadimci koje si dobila? Jasno je zbog čega. Jasno i dragi su mi nadimci zato što su to likovi iz dečje književnosti koje obožavam. Te samo mogu da ih doživim kao ozbiljan kompliment. Ali već sam i dobila priču pre gostovanja sada kod tebe. Dobro. Jedna moja prijateljica koja je dan provela sa mnom jureći s jedne na drugo, na treće mesto. Da. Ja kaže, za Boga, osjećam se kao da sam s tobom u emisiji. Kod Tanje Peternik sa lokacije na lokaciju, nigde kraja. Da ti kažem, umorit će se dok budu gledali kako izgleda jedan tvoj dan. Ali ono što se meni zapravo najviše dopada je što si ti kroz ovu priču potvrdila da sve ono što može da se pročita u tvojim knjigama je zapravo sastavni deo tvoje ličnosti. Hvala i nadam se da će ova neka dobra energija i to osjećanje da treba činiti dobro drugim ljudima, ali i životinjama, preći rampu i ući tamo u kuće svih onih koji budu gledali ovo. Ja se nadam i od srca to želim.